rubrike Udarne vijesti izvajamo. Naš grad potresao je nezapamćeni vandalizam. Na snimcima sigurnosnih kamera možete vidjeti delikvente koji haraju našim gradom i niko ih ne može zaustaviti. Iz obaveštajnih izvora saznajemo da su brzi i neukrotivi, a ponekad baš i za nepovjerovati. A sami sebe nazivaju Team T. Baš smo super ispali na televiziji, pravi Zlikovci ekstra. Ali sve je to super, ali mi nismo Team D, nego Team C. Dobro da znam, gdje nam je Draga? Gdje je Draga? Ne znam. Da se braću ruk zezaju tamo, ja sam ovdje već došao da skupljam bodove. Vlasnik ove ovdje kuće lijepe, jedva ovo sagradio, jedva! I sad je jedan dobio 7 dana u firmi da odmori. I ja ću sve da uradim da mu taj odmor upropašim, da mu sve polupam. Strašno. Prvo da pozvonim! Sad otvorim, pošto nema nikoga kuće, moram ući sam da ću kuću. Pa od onog biznismena znam. Od biznismena? Ali ja hoću da napušem. Ja znam da sam njega jutro svidio u prodavnici kod njega. Ajmo bježi odavde, marš odavde, marš! Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta kao što možete vidite, postali smo Zlikovci. Dragane, ti si već nešto odradio. Ja moram gledat, još nešto da polupam, meni je šećer pao, ja sam... Ne si polupo, ne moram. Ja moram. Ne moram, ne si polupo, ne! Uglavnom, u današnjem videu smo Zlikovci. Mama, spusti ruke, stavi. Daj, polupam, ruž, daj. U današnjem videu smo Zlikovci, kao što ste mogli da vidite već u proteku par minuta, tako? Ja zašto lupam, Razumijem, moram! Stan, Dragane, piše ti zlonac, čel? Ja, braco, viš da sam lud! Mama, šta si ti? Šta se će bombe ti? Ja se pitam, šta radim s vama? Ja sam bombaš Boško. Bombaš, pa nije on Zlikovac. Ode Dragane, šta da? Nemoj to, naše, Dragane, naše! Ej, braco, mogu li ja da odim da uradim nešto neko zlo? Naravno, uvijek! Ajde, ti nemojte da radite ništa zlo. Ti možeš, ajde, ali nemoj. Ajde, pratimo te, ajde! Šta radim? Ode, žena! Šta radiš, mama? Šta se radilo? Isi ti normalna? Polupam far! Polupam i štopova, evo, davo! Što je? Jesi rekao da radimo zlo? Pa ne meni, kova... Neće, ko da je mene pitala? Šta si mene ovo uradila? Pa kome će, ko će kome nego svoj svome, šta? Da. Ja... Valja treba ja. Voda sam. Ljudi, šta da sad radim, polupam žena staklo? Od kola. Ne, drugo, ne! Već pola sata nismo uradili ništa zlo, imate li vi neku ideju? Ma ja. Šta? Ajmo komši, sve da polupamo ovo. Komši! Ajmo! Ajmo kod komši! A vi lajkujte video obavezno! Sakrite se ovdje! Ne znam šta možemo da uradimo. Možemo da ubacimo jednu bombu. E, možemo! Ajde, baci! Ma ne, nama ovdje, bolje, trebaš njemu da baciš jedna. S kim zlikujem? Čekaj da uzmem bombu. Evo bombe! Ništa ne znaš! Ajde sad lijepo, komši, trebamo baciti, a ne nama. Nama podnoj, daj komši. A, evo sad ću! Pa... Nije se aktivirala bomba. Oj, Bože! Moraš aktivirat prvo. Slušaj. Idi u starački dom! Ja. Ići ću, hoću u starački dom, valjda će komši aktivirat kad bude u dom. Neće on aktivirat, pa nije lud. Ko da on nešto zna? Ajmo ovamo. Bože, s kim radim? Evo ovdje moja kuća. E, samo da izađi da mu ovo sve raznesemo. Daj, kod kće? A koga tražimo? Pa tražimo komšiju, traži. Vidiš. Ti ćeš mama da priđeš da baciš bombu ispred kuće. Nije, bolje ovdje da baci, dobijemo fasadu. Ma ne, ja bi najradije da mu bacim u kuću. Ne, možda bolje da pukne u zraku, da sve, baš pravo vrijeme da se baci bomba. Ja, to bilo dobro da se nekako. A možda kroz prozor da ubacim, a? Ne, ma ja bi njemu se privukla, bolan. Nemoš se, ma čekaj da vidim. Šta je? Bješ nazad u studio, ajde mama, pa ubit će mene, na kraju sam ovamo. Evo ovako, čekaj.
Evo ga, evo ga, vidite sad. Ovo je ozbiljan problem. On nas pronalazi, drži vrata konje. On nas ovdje pronalazi zato što zna gdje smo pobjegli, jel tako mama? Jeste, čovječe, on... Uglavnom, mi smo ovdje u tim Cabra Studio su razvili nevjerovatnu metodu. Šta je mama? Ko? Mi smo napravili nešto nevjerovatno. Šta smo, Dragane, napravili, ajde? Ma napravili smo na vrata, da možemo prut, znam ja sve... Tako je, vrata, ne, prođe nam on, drži vrata. Uglavnom, imamo specijalni portal kroz koji možemo da se teleportujemo u bilo koju prostoriju. Ajde da vam to malo više pokažemo. Ovo je naša tajna prostorija u kojoj... Sad mogu da pričam i normalnom glasom. Ovo je naša tajna prostorija, kao što možete da vidite, u kojoj ćemo dobrojemo našu djelatnost. Odnosno, da budemo zlikovci. Ovo ovdje su izlazna vrata u slučaju nesreće. Ovo nam je logo, dajem kameru. Vidite, naš logo nam je plavo oko, a ja ovdje imam također to plavo oko i to može da se mrda, tako da da. A ono što je najbolje od svega ovdje definitivno jesu ova vrata iza mene. Da, ovo su vrata kroz koja ćemo da idemo i da prankujemo, plašimo i prepadamo ljude. To su vrata koja nemaju izlaz, kao što možete da vidite. Međutim, kada ih otvorite, kada je ovdje zeleno, a ne crveno, može da se uđe i da se prođe tamo i da se uđe u bilo koju prostoriju. Sad ćete da vidite, sad ćemo mi selektovati ulaz do vamo. Ovo su tri stolce za nas, troje. Evo ga, i Dragan je došao. Evo ga, i brat Rux. Kome će Dragan da upropasti dan? Kome će Rux da popravi dan? Ma nikom neće popraviti, šta da popraviš? Šta da popraviš, nema ti da popravim zub 60 sad ima. Dragane, ti vičeš na onog iz GTA, onaj novi lik iz GTA. To sam ja. A onaj, ja... Meni je Rockstar dao milijone na mumiju. Meni koliko je poznato, ima sam GTA Golf. Ja, GTA Golf, to je GTI. Aha, izvina. Dobre! Ovdje imamo neke kostime koje ćemo danas da oblačimo da prepadamo ljude iza ovih vrata, jel' tako, mama? Jeste. Ništa, ja ljudi ne razumijem. Ništa, vidit ćeš sad kad te prebacimo u drugu dimenziju. Gdje je tablet? Pa nije kod mene, nisam ja nosio kod mene. A ja kod mene! Pa jesu, jesu! Jel' kod mene? Ti, Dragane, u tom crnom kod je skrenuo nasaran? Jesam! Idem nekog da saranim. A šta ti je ovo ovdje, tablet? Telefon! A? Telefon! Telefon? Viš. Alo! Ne može uđati, moramo stati pa ugaćeno, pa si izre i prihlači. Na ovom iPadu ćemo danas da pronađemo žrtve koje ćemo da spopadamo, je tako? Stvarno! Vidite, ovaj trenutno pravi neki ručak, sad ću vidjeti. Napravit ću, ja nijem. Vidiš, pravi u šerpi neku, nešto zdravo. Neku čokoladu se radi. Nemam pojma, otvara frižide. Kako bi Dragane mogao njega da predstaviš? Vidiš, imaju ova vrata, možda uđeš tu da. Znam kako. Ha? Ko duh? Duh? Duh! Ništa, idemo na ovu varijantu duha. Mene pitajte, mene pitajte. Dragane, probaj ovo uvuci. Ohoho, jao, neće još dugo stati kurac. A on ovdje nešto priprema, testira ovu svoju hranicu, nešto tu, jadnik, jaoj. Mama, šta bi ti da vidiš ovo u kući? Udarla mokom, upadnijem. Šta da kažem, pala bune, svist. Strašno, ja mislim, daj Bože da ne umremo. Ja ću nemam trašvare, možda i da ostraha. Ništa, Dragane, spreman, mama, sklon se s tim i moraš da budeš tiha jer Dragan sad ulazi u portal. Ajde. Dragane, ti spreman, polako, uđi, portal je zelen, evo vidimo da je spreman, stani, sačekaj. Ne vidim ljuđa, ide, pa možete malo, čovjek, nemoj. Ništa, Dragane, ajde, evo, otvoreno je, zeleno je, možeš, ajde, probaj. Pare, hoću! Gdje me telefon? Pa pare! Kaj pare? O, ljulja, to nož? Iza zapine, marš! Pa dobro, izvini. Marš! Vidit ćemo se mi još! Ha, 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 ha! Jesi! Zašto? Jel' moguće? Moram sam psihijatriju. Voda po telefon. Ajde se ti obučeš kod psihijatra! Ne mogu se da... Čekaj, evo! Ja psihijatar, jel' možete kako doći u stan ovdje? Priviđaju se neke čudne stvari, znači... Priviđam vam duhove. Ne znam, ne mogu vam objasniti. Tek za 3 sata možete doći. Aj kako vam možete doći za 2? Ajde, požurite. O, gospodine psihijatra, moj napor, nema izgledati.
Super. Dragane, ti znači sad ulaziš kao psihijatar, ja ću dok ti uđeš da obučem ovo i da uđem zajedno s tobom da nosim ovo, a ti se pravi da me ne vidiš, a on će govoriti vidi ovo, šta je ovo? Ja čim se vratim s ovog slučaja, vama dajem uputu za jakeš. Ajde, ja sad fino otvorim. To je to? Drkove, ajde! Kako ste? Ko ste vi? Ko ste vi? Psihijatar. Vi ste mi sad zvali, pustili ste unutra, šta se pravite, ludi, šta vam je? Ma gdje mi je nož? Kako, ne, gospodine! Relax! Ja ste mi izgledali, recite mi, spustite dole ruke, moram vam brzinski pregled, odrad 0,50 maraka sam da znate. Svon ruke, svon ruke, svon ruke, diš, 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 duboko, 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 Braco, šta radiš ti sad? Ćuti, ja sam se sad obukao da i ja uđem unutra, da isprepadam ovog. Šta ti vidiš sad, evo, šta sad vidiš? Pogledaj! Pogledaj! Koga volam da pogledam? Vidi kostura što pleše. Kostura? S kim pleše kostur? Neko čudovište zeleno pogledaj što pleše. Ne, opiši mi šta rade, tačno moraš govoriti. On mene hoće da ubiju. Pa ko će da se ubije? Njih je dvoje tu, oni... Pogledajte. Ma gospodine, ne vidim ja nikada, vam nešto moram reći. Vi imate šifru. Ja vam moram, evo ja ovdje dešifrujem, ne mogu da dešifrujem. Znači vama je tu problem, nije niko, problem, nije niko sad. Ja imam šifru. Imate šifru, gospodine, evo gledaj, gledaj šta sam napisao sve. Pa ti što je šest ljudi izmijenio do sad? Gdje su brkovi? Nikad u životu nisam imao brkove, jesi normalan? Pa malo pre ste došli s brkovima. Nisam. Slušaj, ti si moj sin. Ja vam sin. Ti, nemoj impersirat sine, ti si moj sin, slušaj. Evo tebe ovo igraj se pištu, tata mora ide sad na posao, tata vozi autobus, moram razvoziti ljude do škole. Ajde, ajde sine, udobar, nemoj, slušaj, u stvari nemoj slušat, mam, mam, evo što odmah, znam što stava. Ajde, vidimo se, ovdje tata da vozi, čao! E, bravo, Dragane, svaka čast, stvarno je... Jeste mi mislili da sam ja lud, pa nema lud? Dragane! Ne, vidim, ne ga vidim. Pa nema, Dragane, ubio si ga ko zica. Katastrofa, Dragane. Ne treba njemu više psihijata, njemu sad treba kardiologa. Ček, da ima je Dragane, više. Njemu treba pogrebna oprema. Ne diše, ništa. Ništa, zove se Rintijec, samo. Idemo na sljedeći slučaj. Mama, hoćeš ti sad nešto? Hoću. Daj mi to tvoje zeleno odijelo. Može, pa da te nešto u šumi da nađemo. Da, da. Aj na rijeku neku, čekaj. Ajmo. Sad čekaj, da vidim. Evo, žrci! Mama! Evo ga neki peca. Aha. Peca negdje. To je moja žrtva. To je moja žrtva. Peca na čamcu, popio se na čamac. Aha, sad ću ja njemu da pokažem neke stvari. Ajde, mama, znači ti traži za njega da se obučeš u ovo odijelo, da se prišunjaš da. I da ga oboriš sa čamca. Može. Evo ga, gledaj. Bravo, bravo. E, a ovdje piše da je ovo učitelj neki koji dijeli stalno pecice. Znači da stvarno imamo dobar povodan, da ga roknemo u vodu. Pet samo dijeli, sad će on meni da ja njemu pokažem, imaju djeca da uče ili sam bez veze do dvije petice. Takav šta volim, ništa da otključam, evo ga, otključamo, mama, izvolim unutra, ajde mama upadaj. Samo povako, kuže što je to ime. Evo ga, došla sam, gdje je ovo, kakva je ovo šuma, šta je ovo, nekakva ovdje. Reza nekakva da izvadim ja to. Ej, gdje on našao da peca budala da ja vidim koji je to nastavnik što dijeli samo pece djeci. Da vidim zašto, znaju oni šta. Dobre da sam ne uzela ovu odijelu da se ja vuk sak. Gdje otišao, bože sad, aj kolika je rijeka. Šta je ovo, petarde? Veš ti kako on petarde koristi. Zašta mu ovo treba? Šta je ovo? Ovo je bomba. Evo ga, naša sada. Pecaš, pecaš. Pecaš. Peca, ne znam samo šta peca ovdje. Sad ću ja njega da sredim. Sad malo čim ću šta će. Da ovu petardu uzim. A neće petardu, ubiće ribu. Težak mi kamen. O, ipak će ovaj kamen. E, vidjet ćete vi sad kad budete dobili novog nastavnika, da li ćete imat pecu.
nema šta. Videli smo, ali tvoje bar preživio moje. Ništa, dobro. Idemo na sljedeći slučaj. Ajmo, dalje. Ova je neki, dvojica arheolozi neki, vidite, kopaju neku lešinu kosti. To je savršena fora, da uzmem, da i prepadnem, da je klijeta, da je živo. To ćeš ti. Ja. Ajde. Ajde, samo da se preslučujem u bracu. Daj šlajce koji možete nuši da... Bracu, gaj za tekom! I bracu, gaj, start, jel tako? I sve živo, što god treba, šaljemo sve. Šta kaže psihijatar na ovo, ajde? Treba da narušite, to je dobro za vaše zdravlje, psihičko i fizičko, jer majica grije, a kad grije vam je ne. Narušite, gaj za tekom vaše majice. Ja sam uz pomoć ovog kompasa i ovog super klupa mira da prankujem ove ljude što kopaju ove grobove. Dragane, šta ti misliš kao psihijatar o tome? Pa ja mislim što je Lud, što struja, zuviš ko trafo kad se prođe pored tebe. Okej, sve je spremno, nama prođe portal, idemo, to je to. Dragane, još ići sa mnom? Ne. Što? Zato što vam se ne ide, ne ježdite. Neću ni ovo. Ne neć? Ja vidim, ja sam čovjek doktor, psihijatar, elitar. Ma nije ništa strašno, Evo, otvori, avo. Ne, neću da otvori, mar, spusti vrata, mrs. Ništa, strašno, nema ništa, ovdje bavam, bukvalno sve normalno. Ma, nema da neki ukleti zombi, mrstamo, da mi... Nema ukleti zombija, da, otvori češ, alo. Ja sam pozvanate, stanu sa vrata, udar u košinu da stavu, paš! Al, radim, budalama, ništa, ovdje je ovamo, neđe. Sada što je ovamo, planina, ajmo ovamo. Možda malo ćete izgledati jezivo ova vrata, ali to ništa strašno. Joj, šta će ljudi u ovakvoj šumetini da traže problem, da izađe nešto iz groba, da i zakopa umjesto onog mrtvaka. Oj, evo ga izvan neke rijeke, ljudi. Gledajte ovo, ovo je sigurno... Nije bitno šta je. Fuj, fuj, ne mogu da vjerujem da sam ovo uzeo. Šta narod istresa govna i septičke ovdje u rečicu. Ništa, ljudi, idemo od vata do zlata. O, šta je ovo? Ček, nešto se sija. Možda je nekom ispalo. Šta je ovo? O, možda je zub nečiji, niđe je nešto bijelo. Operem ruke kad se neće sprljio. Pametan moj Dragan na kraj ispade. Pa jel pita neko da li mogu proći kroz ova? Što ja idem ovim potokom, što ne idem sa strane? Bukvalo sam totalno spontan. Uuuu! Ej! Vidi ovo? Kud ste neka? Moj braco, istražuješ, joj, pucaju grane, poginću. O, Bože, i ova puče, pa šta se dešava? Ova šuma je bukvalno zaista ukljeta. Joj, kolike su paprati, kao da sam u džunglu. Eno pećine tamo. Cijenim što je voda ovdje napravila bukvalno šetačku stazu. Nema trave, nema ništa, malo vodice, ništa strašno. Brzaci neki da mene odnesu jedinu. Joj, kakva je ovo kućerna ovdje. Čekaj, daj mi malo ovih. Čekaj. A, evo ih. Jel ih vidite, ljudi? Evo ih tamo kopaju. Samo moram biti malo tiši da me ne čuju. Ali idemo polako da se prišunjamo tamo. Samo polako i tiho. Pa što toliko glasno, rekao sam tiho. Viš ti kako skopo ovo, čovječe, malo si ostati u glavu. Pa otko znaš ko je čovječe? Ništa ima zlata, možda je tak kamen. Samo polako. Šta ono si ja tamo? A, imaju neki reflektor, ne? Dobro. U, ovaj, usto. Stoji tamo, nešto rade ozbiljno. Oh shit. Ovaj me čuo. Boga mi. Neće ovo biti tako lagano da se prikradem, da mi je da uđem ovdje. Dobro je pa ova vodica ovdje žubori. Da ona ne žubori, ja bi pravio mnogo veću buku. A ovako ništa strašno nije. Samo polako. Oh shit. Ne smiju me skontat. Dobro je da su okrenuti. Okrenuti su tamo. Dobro je. Čekaj. Ne vidim me u mraku. Jesu joj sad čitam, bolan, to ti je onaj Tutankamin. Tutankamin, bolan, onaj što su ga kopali, koga god iskopo umro je odmah. Umro čovjek koji ga iskopo, grobar, arheolog, šta ja znam. A nešto im se desi kako ti njega iskopaš kako ga nije. A ovaj se plaši. Vidite, ovaj se plaši. Mogu sam da uzim neki kamen. Gledajte sad ovo. Meni 73. Šta je? Šta ti je? Si normalno? Prepo se. Nema ništa, bolan čovjek, mrtav, šta će biti?
Što će biti? Ko naše on tamo? Su i ovo, ali ovo, pa ovo pravu, Bože me oprosti. Ja ću sad uzmem ovaj moj kompas i da njega stavim tu, da se zbune. Kad budu otkopavali dalje. Trebaš, popa za lopanje, gledaj. Gledaj ovo. U kolike lobanje, čovječe, tu treba tako, razumiješ što treba da... Šta je sad ovo? Šta je ovo? Alo, pa gledaj šta radi, oj, s kim radim, pa gdje ćeš stati, čovječe, to arkeološko nalazište ti. Ma daj, bolan. Gledaj, vidiš da je kompas. Odakle je kompas? A ne znam. Tutankamen, odakle je Tutankamen? Tutankamen nije on mogao imati kompas, čovjek žive prije 2000 godina, otkud njemu kompas? E, čekaj, da nije možda putao kroz vrijeme? Joja? Ma ne diraj to, jesi normalan, bolan, jesi normalan, pa gdje ćeš to dirati? A on je putao u prošlost, iz prošlosti došao u budućnost. I tako je vratio sapio tu prošlost i onda je umro ovdje. O koliko će čovjek iz prošlosti u budućnosti, ja to imao, bolan? Čio, nemoj mi dirati ovdje. A šta? Naći neku drugu, ovo je za mene stvarno previše, ne mogu. Zvin, molim te, ali morat ćeš neku... Vi čovjek! Imam sad sljedeću foru. Dok oni odlaze tamo, sad ću ja mi sigurno da se vrate. Ovo će sigurno da ih prestravi. Iz začarane sume, čuvare noć prizivaš ako ih tri puta imenom dozivaš. Ovo će, ovo, od ovog će onom srce stat. Tu. Super. Bilo bi tužno da se nisu vratili. Ovo je sad najbolja stvar ikad. Samo odmah prizivaj, moj pobogam. Što će Tutankamen misli? Joj, ne znaju. Eto, arheologija u Bosni i Hercegovini. Dobro je da nisu. Čuti, čuti, čuti. Ne vidi, nema, loša mi je dioptrija. Čitaj. Smije da pipne. Iz začarane šume čuvare noći prizivaš, ako ih tri puta imenom dozivaš. A čekaj malo, ovo ti mene malo... Ja, tebe. A, malo me zezaš. Čeče, ja sam fakultet završio, ti s mene našao ovdje. Aaaa, sad se ovaj zaviro. Ja, baca, kam je sada? Ja imam vremena na bacanje, češ. Ušite, to je ovo. Ovo, bolo, pusti me, oči, moram do veća. Ovo, da se u veće. Odo, sad imam, moram sljedeći prank da smislim. Šta ja ovdje mogu da uradim? Joj, koliko ovdje stvari ima, možda lupe neke, nešto. Ne znam šta da uradim, ima li nešto smiješno ovdje, nenormalno? Mogao sam da im zapalim ovo. Savršeno, pobjegao se ovih glavom bez obzira, odlično. Da je uzmem makar ovo zlato, ovo mogu prodati kasnije. Ništa, bježmo odavde, ovo ću se zapaliti sve. Ne znam, jer sam mogao još nešto da ukradim odavde, nemam kujma. Ima ovdje kamera, ima Motorola. Ne, oj, jaj, ovo se kaže, ode glava. Evo, ode glava, vidite ljudi. Vidite da se može živiti bez ruku i bez nogu. Ode glava, eto. Bježmo odavde. Uf, ali se zadimimo, oh, te tvoj. Valjda se neće zapaliti čitava šuma. Ma neće, nema šanse. To će sad otrogaciti na lokalziju. Uf, ali lijepo zlato. Odlično. Bježi pravaca. Dobro, ovdje nije nazadni kamera da me snime. Svaka teža. Jeste vidjeli? Eks, stvarno, a? Ovo, ne. Kako je Sinan? Što? Šta radi? Zapalci se šumata. Evo ti, mama. Zađeš u salatu za sladoled, za nešto da jedeš. Je li ovo zlato? Jeste. Boja, prodavno! Ne, moj čoveče, meni da imam za mene. Ajde, ide, ja opet za mene. A mogli smo negdje u neku planinu gdje je snijeg, neki na Zlatibor, recimo. Evo ga, gospodin ovaj može da bude naša sljedeća žrtva. To je dobro. Gleda kroz balkon, gleda nešto, pa dobar je ovaj, mama, još ti da ideš sa mnom. Pa mogli smo nas dvoje ići. A, ne može nas dvoje, može ili ja ili ti da ideš. A, eto, ajde. Ima čovjek sikeru. A, vidi, ima sikeru, ima sikeru, još. Ti. Sam ću ja ovo, a ovo, znači, u nekoj planini živi, u nekoj šumetni, ovog ćemo mi da riješimo. Vi bacite like, obavezni subscribe, a ja ću ovdje da uključim, znači, da sad... Evo, to. To, Dragane, drži ovo, ja idem. Ajde, idemo da vidimo. Težak zad. Uhu, ali ovdje je hladno, brate tvoj. Ovdje je baš hladno. Mama, ovdje je hladno. Hoćeš da ti dam jaknu, ako je hladno? Ma ne treba mi jakna, šta će mi jakna?
Jaj, ovdje se samo gradio. Ovaj Zlatibor postoje jedno ogromno gradilište. Dajmo vam. Gledajte snijega ovdje. Kod nas ova ulica nema snijega. Pre dobro. Možda se ipak treba da uzem. Ako nema da nađe ona. Hajde ovo. Evo naše žrtve, da moramo nekako da ga ometnemo u njegovom radu, da mu napravimo problem. Ideja za ovo jeste... Znate dobro šta, idemo da zapalimo. Sad ću vam vjerovatno da misli da neko lovi u njegovoj šumi. Kako je lovi to ovaj? Majko nam se bezobrazno, ne? Nećete više, nećete više da ste vravku ispali. Kako je upati nekog ovom, ću mu razvučati. Savršeno, idemo druga tura. Pa kao je što, šta lovi tvoje mi šumi? Ma policiju ti zna dodijali smo ništa jare. Pa reći se, sve da pao, sve! E sad ću znat policiju! Jel si narod izobrazan? Pa nisam kod ti izobrazan. Idemo sad da odsjećamo kabel od telefona. Ovdje! Ne sam sad! Šta je to? Hoće da se... Otvoriš se, prepade me rekope to ovaj dođe. Nije, nije. I šta hoćeš nekog da prepadneš? Jeste. S ovim ogromnim zubima i s njim. Dobro. Ovaj, sad ću ja nekog... Mogu da ga počeš. Aj ti stavi to, a ja odo da nađem nekog. Dragane, kako ste ovo čini? Kao, mi čini mi se da je treba zubić vila da uzme i kriještra, povadi sve. Ovdje sam mama pronašao jednu novu žrtvu, tako da možda ideš na svoj zadatak. Je spremna? Jesam. Pa kako ćeš prepast sad, vriskom, jel? Prepast ćeš svojom pojavom, jel? Pa jo, pretpostavljam da kad me vidi ima da vrizde 100 puta više nego ti. Dobro, mama, ajde stani onda na vrata, pripremi se, jesi spremna ti? Jesam. Evo, vrata su spremna, može, ajde upadaj. Ulazi brzo. Tu,
bilo to, jedna usta manje. E, izašla je, dobro je. Ej, brate, mogu li ja da dobijem još jedan zadatak, baš mi se sviđa? E, pa može, Dragane, imala šta nasumično brzo da beri. Bože, ajde, puštaj. Puštaj, ajde. O, puštaj, ajde, mama, stavi masku, čekaj. Moramo staviti masku brzo, ajde. Masku da mi stavim. Ajde pa da prođeš. Ništa, mama, to je to spremno. Trk, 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 u zadatak, trk. Gdje si je poslao? Zatvor. Šta vam se desi na kraju? U svakom slučaju, lajkite što je video. Još vam radim, ponovo je eksplodirano.